Ovog toplog junskog popodneva Mladenovac uživo na terenu fudbalskog kluba Kovačevac 1956, gde se okupio veliki broj mališana koji tek uče one prve fudbalske korake. Trener Predrag Krstić danas ima ovde svojim pulenima na Megdan i goste iz Topole. Tako je. Danas smo se okupili povodom godišnjice osnivanja fudbalskog kluba Kovačevac 1956, na Vidovdan. Malo smo zakasnili jedan dan, opravdano, i pozvali smo naše prijatelje iz Topole, iz Akademije futbala Duljaj, da uveličaju tu našu proslavu i da se malo družimo. Rekoh, veliki broj dečaka koji tek uče ove prve fudbalske korake, koje su ovo generacije i da li za vas sezona kada su u pitanju takmičenja u okviru Fudbalskog saveza Mladenovac? Pa u okviru Fudbalskog saveza Mladenovac će biti generacija 2011. ako bude organizovano, trebalo bi ove godine da se ponovo vrati ta liga Petlića. I onda tako ćemo nastupati. Ako ne, vidjet ćemo ako budemo mogli da se organizujemo i da igramo neku ligu pri Beogradu, beogradskom rangu nekom. Ono što treba napomenuti da je i prvi tim Kovačevac nedrio igrače iz sopstvenog pogona i kada je u pitanju takmičenje u prvoj beogradskoj ligi. Tako je, od pre dve godine takmičimo se u prvoj Beogradskoj ligi, od pre dve godine zvanično postojimo kao neki tri godine, kao klub pod drugim imenom, razne okolnosti su bili zbog toga. I trenutno u klubu nastupaju deca koja su ponikla ovde u školi futbala, treniraju već šest godina, to su momci mahom 2004. godište i mlađi, ima ih desetak, uz pomoć 7-8 igrača koji su malo stariji, od njih ne puno, ali tu oko 20 godina su momci. Odigrali smo već dve sezone, zadovoljan sam sa tim. Uče uz igranje u jednom solidno, ozbiljnom rangu, uče i napreduju dobro. Ono kad pogledamo mladenovačku fudbalsku infrastrukturu, ipak mora se reći da je ovde zadovoljavajuće, evo konkretno mislim na teren. Pa da, s obzirom na druge klubove i velike muke koje imamo sa finansijama, svi, kompletno, počev od vodećeg gradskog kluba, pa na sve nas ostale koji smo u nižim rangovima, ali mi se trudimo ovde da uradimo to koliko možemo, održavamo, da zbog ove dece koja se tu takmiče i treniraju, i za sad smo zadovoljni, možemo i bolje, naravno uvek može bolje da bude, ali to je trenutno što je. Ono što može da se konstatuje, ako se napravi nekakva paralela sa fudbalskim klubom Kovačevac 1956 i ostalim mladenovačkim klubovima, tu pre svega mislim na klubove iz ovih prigradskih ili seoskih mesnih zajednica, opšti je utisak da je sve manje i manje dečaka koji se interesuju za fudbal. Ipak ovde vidim poprilično veliki broj mališana. Pa jeste, zbog toga što rad sa decom iziskuje velike napore, iziskuje da se čovek koji hoće to da radi, da klub koji hoće to da radi, da se organizuje, da radi sa decom, da to bude jedan onako sizifovski rad, da to bude baš napor, upornost i da se deca privuku, a deca naravno u ovim godinama sad i u ovom vremenu, tehnologija raznih, ne mogu tek tako da se privuku na običnu livadu i bez ikakvih lopti, ne znam, rekvizita za takmičenje. Tako da mora sve to jedno drugo da prati i da da deca da se radi. Da se radi kvalitetno. Evo mi, da iskoristim tu priliku da kažem da mi u subotu putujemo u gostilje, to je na Zlatiboru, ova deca koja se danas tu predstavljaju, ići neki kamp 7 dana i eto, moramo da malo se potrudimo, da im damo nešto da bi mogli da dobijemo od njih. Ima u školi fudbala, trenutno ima 40-ak klinaca, uz to ima i u prvom timu tih 10-ak i to je nešto solidno za jedan Kovačevac. A za ostalu, znači ja mislim da se mnogo, mnogo loše radi svuda. Svi bi nešto da imamo, ali niko neće da radi. Moje lično mišljenje je takvo, a mislim da je i Mladenovac u tom nekom, računam, Ofk Mladenovac, da je i on zapao u neku, ne znam, nešto tu fali, da nemoguće da nema dece, nemoguće, ima ih dosta po Beogradu, zašto mi večito ne možemo da napravimo nešto, da ta naša deca kod nas napreduju i da stasaju, da mi možemo da imamo na kraju krajeva i neke koristi od tog rada.
Hvala našem. Hvala. Kažu da vreme informacijalnih tehnologija čini svoje sve manje dečaka koji se interesuju za fudbal, ali boga mi kada je u pitanju škola fudbala Dulje iz Topole, rekao bi da nije baš to tako. Veliki broj mališana uči prve korake. Nenad Dulje. Poštovanje, pre svega pozdrav vama i vašim gledalcima. Jeste, mi radimo od 2009. godine. Krenuli smo, što bi se reklo, onako sa malim brojem deca, ali vremenom evo već polako dolazimo do neke brojke od negde stotinak dečaka, među kojima ima i devojčica, i evo radimo već, kažem, punih sada već, koliko je to, 13-14 godina. Naravno, ovaj fudbal ima i onaj ekonomski efekat, odnosno kada su u pitanju škole fudbala, zašto to i ne reći, kada su ovakvi turniri, ovakvi skupovi, ovakvo druženje u pitanju, imali interesovanja drugih klubova za dečake koji potiču u školi Dulje? Pa znate kako, mi funkcionišemo kao fudbalski klub i većina naše dece koja kada završi osnovnu školu, pošto imamo problem zbog srednje škole, nemamo baš neku ponudu, uglavnom idu u Kragujevac i idu u Beograd. I onda, kažem, malo je tu, nastaje taj neki problem, neki vakum, ali pokušavamo sa gradskim klubom nekako da taj problem rešimo i da ta deca koja kad završe neki svoj fudbalski put što se tiče tih mlađih selekcija u Beogradu, odnosno školovanja, pokušamo da ih vratimo da ostanu u Topoli, odnosno da se vrate. Ono što treba isteći, to je da imate idealne infrastrukturne uslove. Ko želi da uči prave korake, da napravi prave korake, Topola je tu. Pa jeste, Topola je tu. Trudimo se, kažem, i gradski klub ima gore stadion, ima isto veliki broj dece, znači zajedno mi i oni imamo negde oko 200 dece koje se svakodnevno bave fudbalom i to je jedno veliko bogatstvo za naš grad. E sad, na nama je zajedno i sa ljudima koji vode grad da toj deci obezbedimo što bolje uslove da bi oni mogli da nastave da se bave sportom. Hvala vam što ste govorili za Mladom Sužijom. Hvala vam.